A 11. godinu za redom organizuje se manifestacija Leto na trgu Galerija. Više o sadržaju čućemo od dežurne novosadske ekipe. Jeste, naš Dražen Radulov je na licu mesta. Evo, Dražene, da čujemo šta očekuje posetioce ove zanimljive manifestacije i kada je svečano otvaranje. Dobro jutro još jedan put i vama, koleginici, i svim gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Vojvodine. Svečano otvaranje ove manifestacije Leto na trgu Galerije je sutra u 21 čas, a više o samom sadržaju reći nam i naše sagovnice, koordinatorke ove manifestacije i projekta. Za sam početak, Lolita Pejović, dobro jutro. Evo, da nam kažete šta će se zapravo dešavati, odnosno šta će sve posetioci imati prilike da vide sutra na svečanom otvaranju. Dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa. Meni je veliko zadovoljstvo da mogu da najavim početak još jedne manifestacije Leto na trgu Galerija, koja, kao što ste rekli, počinje sutra u 21 čas. Na samom otvaranju bit će veselo, imat ćemo prilike da čujemo vokalno-instrumentalni sastav The Quarantinos, to je bend iz Zrenjanina, koji će nam izvesti poznate numere iz filmova Quentina Tarantina, a njihov nastup će biti propraćen i insertima iz ovih filmova, tako da verujem da će publici biti veoma zanimljivo. Volela bih još da naglasim da smo prošle godine proslavili jubilej 10 godina postojanja. Iz vrta smo se preselili na trg. Manifestacija se prvobitno zvala Leto u vrtu Galerija i realizovali su je zajednički Galerija Matice Srpske i Spomen zbirka Pavla Beljanskog, a odnedavno nam se priključila i treća institucija sa trga Galerije, Galerija likovnih umetnosti, poklon zbirka Rajka Mamuzića, tako da se ta manifestacija od pre 3 godine naziva Leto na trgu Galerija. Ove godine u duhu Evropske prestonice kulture uveli smo i nove sadržaje, tako da osim sadržaja na koje i programa na koje su novosađeni navikli, kao što su koncerti, putopisi, zatim predavanja, projekcije filmova, imat ćemo prilike da se upoznamo i sa umetnicima koji su iz Novog Sada poreklom, ali žive i rade u inostranstvu. Dakle, smo želeli nekako da donesemo deo Evrope ovde na trg Galerija, pošto Novi Sad naravno nosi titul Evropske prestonice kulture. Tako ćemo 30. juna imati priliku da se upoznamo sa radom Duške Malešević, onaj umetnički fotograf koji već 20 godina živi na Malti i tu i stvara svoje umetničke fotografije, i ona će kroz svoj projekat Razglednice iz raja, inspirisana ovom državom, u stvari predstaviti kontrast između tradicije i istorije ove države i njene težnje da se priključi savremenim evropskim tokovima. Narednog četvrtka u 21 čas imat ćemo prilike da se upoznamo sa radom Igora Antića, umetnika koji živi i radi u Parizu, koji je inače dugogodišnji saradnik i prijatelj Galerije Matice Srpske, a on će nam predstaviti svoj projekat Azbučnik kontradiktornih situacija, i bit će zanimljivo da čujemo kako umetničko delo nastaje. To će biti njegovo iskustvo o tome u koje sve situacije ulazi ostvarajući umetnička dela na licu mesta. Zatim ćemo imati jedan program koji je realizovan u okviru trenutne izložbe koja je u spomen zbirci Pavla Beljanskog, a to je izložba Heroina, koja je isto u okviru Luka Evropske prestonice kulture pod istim nazivom. I imat ćemo prilike da čujemo novosadske umetnice koje će da razgovaraju na temu heroizma i biti umetnica nekada i sada. Suzana Vuksanović, muzejski savjetnik Muzeja savremene umetnosti Vojvodine, vodit će razgovor sa novosadskim umetnicama i pokušat će da daju paralele između, znači, onoga šta su nekada bile umetnice, koje su teme njih zaokupljale, a šta je u stvari danas uloga i zadatak umetnica u današnjem društvu. I posle toga, znači 21. jula, predstavit će nam se još jedan umetnik, to je Peđa Đaković, koji živi i radi u Pragu već dugo godina, i on je takođe imao u Galeriji Matice Srpske svoju izložbu, tako da ga novosadska publika verovatno već i poznaje, ali će se on sad predstaviti u nekom drugom svetlu, iz nekog drugog ugla, pošto je ljubitelj muzike, izvešće nekoliko kompozicija na klaviru, a i predstavit će svoje stvaralaštvo i život. To je što se tiče novina. Međutim, naravno, nismo želeli da razočaramo na neki način onu publiku koja
koja je navikla više na ove kao lake sadržaje, da kažemo, i na koncerte, i na predavanje, i na putopise, tako da ćemo ostatak programa posvetiti upravo ovim temama, ali mislim da će o tome nešto više reći moja koleginica Ana Rakić. Zaista jako bogat sadržaj, sa nama i Ana Rakić. Nije ovo sve, poštovani gledalci, očućemo i od Ane u nastavku. Pre svega me interesuje na kojim će se sve lokacijama održavati sve ovo što je ispričala Lolita i šta nas očekuje u nastavku. Dobro jutro. Kao što je publika već i navikla, ovi programi se dešavaju pre svega u zajedničkom vrtu Galerije Matice Srpske i spomen zbirke Pavla Beljanskog, kao i u vrtu poklon zbirke Rajka Mamuzića, ali naravno i na platou samog trga galerija gde se trenutno nalazimo. U nastavku manifestacije publika će 28. jula moći da uživa u koncertu Milan Petrović kvarteta. Ovaj beogradski muzičar svetskog glasa nastupiće sa svojim kvartetom, izvešće autorske kompozicije kao i domaće i svetske publici poznate kompozicije u aranžmanima funka, džeza i bluza. A što se tiče programa u vrtu poklon zbirke Rajka Mamuzića, za početak 4. avgusta očekuje nas razgovor na temu Dvorci i Letnjikovci Vojvodine, koji će publici će se obratiti Branka Kulić i Robert Čoban. I tom prilikom publika će imati šansu da se upozna sa divnim zdanjima koje su podizana krajem 19. početkom 20. veka širom Vojvodine, o istorijatu dvoraca i letnjikovaca, o njihovom značaju, kao i današnjim problemima što rekonstrukcije, tako i konzervacije ovih zdanja. Zatim 11. avgusta na platou Trga galerije očekuje nas koncert sastava The Bad Week. Oni će izvesti numere sa svog prvog albuma So It Was, i to je jedan vrlo zanimljiv trio koji će predstaviti svoje autorske numere u aranžmanima country bluesa uz pratnju usne harmonike. Što se tiče daljeg programa, 18. avgusta, Bojana Kovačević-Petrović povešće nas put Meksika i ona će svoj putopis predstaviti u vrtu poklon zbirke Rajka Mamuzića i predstaviti nam znamenitosti Meksika od grada Vera Cruza pa sve do Guadalajare, upoznati nas sa prelepim znamenitostima koje je videla na svom proputovanju. I zatim 25. avgusta zatvaramo manifestaciju na platou Trga galerija. Publika će videti video projekciju koreokroma kada će i DJ nastup, kada će biti predstavljen video nastup, odnosno video rad koji predstavlja nastup trupe, plesne trupe Lukoda, koja je inspirisana radom Doručak na travi Save Šumanovića iz kolekcije Pavla Beljanskog. Hvala vam puno, ja sam se trudio da pokušam da zapamtim sve ovo, zaista jako, jako bogat sadržaj. Želim vam još jednu uspešnu godinu, nadam se da će sve proteći u najboljem redu i pozivam sve novosađene da dođu. U 21 čas svakog četvrtka sve do 25. avgusta i ulaz je besplatan. Hvala još jedan put. Hvala i vama. Eto, poštovani gledalci, trudili smo se, verujem da su naše sagovornice iznele puno informacija, zaista, zaista bogat sadržaj, puno toga će imati prilike da se vidi, čuje. Još jednom podsjećam, sutra 21 čas ovde na Trgu galerije se otvara Leto na Trgu galerije po 11. put. Studio.